Dobro večer, Darko. Da si dobro? Jel treba i ja tamo pred... Pa da, poželjno je. Wow, kako izgleda. Zorice, pa pokaži kakva si mačka, pokaži kako si smršala. Pokaži tu barber i odevnu kombinaciju. I posle da mi se kriješ tamo iza klupe, pa ne ide. Pa izvini, jel mogu u naočarima, pošto mi spala jedna trepavica? Zorice, ti možeš sve. Zorice. Molim, Darko. Čuo sam kada si komentarisala, posmatrala si i analizirala situaciju ovih dana. Rekla si da se Alex nekako mnogo uzvezdila, da je digla nos od kako je sa Dejanom Dragojevićem, da iz nje govori Dejan Dragojević i da, kako si rekla, misli da je uhvatila Boga gde već. Zbog čega tako mišljenje imaš o njoj? Kako se zapravo ona ponaša? Da, u mom žargonu sam rekla, pa znaš šta, Aleksandar i ja se poznajemo iz prethodnih sezona. Dosta toga znam o njoj, šta se sve ovde zbivalo i tako dalje. Jeste se ona promenila, promenila je frizuricu, bila, to mi se dopalo. Smanjila usne, to mi se dopalo. Živi sa čovekom koji je zaista zasluženo pobedio i vrlo inteligentan i sve smo gledali. Veliki je to... Pa to ti možda kažeš kao njegova devojka, ali ja kao za drugar baš i ne mogu. Ode mi misao, prekidim. Veliki je to teret, s obzirom što se sve odigralo. I ja shvatam nju, ona želi da se promeni i to je meni okej. Ali ne može baš tako prošlost da se izbiše gumicom. I mi treba da stojimo, to su naša dela u životu, treba da stojimo iza toga, šta god da je. Da, iz nje govori Dejan Dragojević, to nema ništa loše, ali ja sam samo rekla da ona treba njega normalno da sluša, ali to njoj ne stoji. Znaš, sad ja na silu ne mogu da budem neko drugi. Mogu da pokušam, ali ne znam da li bi, mislim, možda bi uspjela u tome, ali to mi je nešto onako malo i smešno. Ona je meni smešna u toj, u tom tako njenom stavu, načinu razmišljenja i tako dalje. On verovatno dečko gleda. I treba lepo, ona se lepo ponaša. Mi imamo super relaciju, ali baš kad pretera, ja sam takva, ne mogu da ćutim. I rekla sam upravo to, iz tebe govori Dejan, ne ti, jer ja znam Aleksandru i kako priča i šta priča i kako razmišlja. Svi se menjamo i ona se menja i s godinama i ok, lepo je to. Ja mislim da te priča, nema ništa. Ona je tu. Vidjet ćemo, pratit ćemo sve šta se dešava, ali... Nije trebala da čačka Maju, malo jeste digla nos, možda ima pravo devojka na to, ali šta, bilo je i drugih pobednika i bili su svi i ostali i rastali se ili ne znam, već, znaš, uobrazila se, baš se uobrazila. Tako da ja znam da Dejan utiče na nju što je lepo i ona treba da se menja i da nekako se prilagođava, da se koriguje. On je vrlo zahtevan, vrlo principijalan i opušten je dečko. Videli smo na svim društvenim mrežama i narod pita, ja sam sve to pratila. Sad koliko će ona moći njega da isprati, ne znam. Ali se vidno vidi ta neka promjena. Ja ne mogu da prihvatim takvu Aleksandru. Nekako ko mi je bolja bila onakva. Opuštenija, mila, draga. Mi sad lepo pričamo o mnogim stvarima, ali promene su drastične i nekako mi ne leži ta Aleksandra sada. A nemam ništa protiv, naravno. To je njen život, njen problem. Možda radi šta god hoće. Ja rekoh ono što mislim, pa... Zato sam te i podigao da kažeš ono što misliš. Hvala ti. Pa, stvarno. Hvala ti, Zorice. Volao bih da čuješ šta Jelena Golubović ima da kaže. Jelena, dobroveče. Dobroveče. Znam da ćeš ti takođe bez dlake na jeziku reći, sagledati zapravo situaciju. Da šo vas gone! Ja, Darko, pozdrav svima. Kako si? Evo, odlično. A ti? Pa, evo, bolje sam, malo sam bio prehlađena. Trudim se. To ti titoisti šalju pozitivnu energiju. Kako? Kažem, titoisti ti šalju pozitivnu energiju. Mua, i ja vama svima šaljem pozitivnu energiju i došao mazgo ovo. Maja Aleksandra, rat do istrebljenja.
Koja je moralnija, koja glumi moral, koja ne glumi, koja je katastrofa, koja je gora od najgore, šta se tu dešava? Evo ovako, meni je, pošto pričaju i o Aleksandri Subotić, jel tako, meni je Aleksandra ostala mnogo draga i iskrena još od zadruge. Koja? Subotićka? Da, Aleksandra Subotić. Dobro, ona sad ovde sporadna uloga u odnosu na Aleksandru Nikolić i Maju. Ali indirektno je svađa najveća zato što Aleksandra peca i njihov sukob ovde je između ostalo krenuo tog dana oko peca, indirektno. Zato što je Aleks rekao, ali ne navodeći ime. Znači da Maja nije odreagovala kako odreagovala, na primjer mi, bar ja, a verujem i većina zadrugara, ne bismo znali da je reč uopšte o Maji. I sad ja ne znam zašto je Maja praktično samu, kako se prepoznala, ona je samu sebe odala. Aleks nije rekla svoje ime za drugarke. Ko bi to mogao da zna da Maja nije prosula one pikavce? Tako da možda je Aleks samo stavila do znanja nemoj da me diraš, ne diram te, a Maja se upecala. To je moje viđanje, jer ja stvarno ne bih znala da se radi o Maji. Ja... Znači, sve vreme dok pričam, Miki kao da želi nešto da kaže. Pusti je Miki, a samo želi da te dekoncentriše. Nije nego da drugari komentarišu malo pre, bila Aleks i Maja, svi smo gledali u lepe grudi. Sad kažeš, došla Jelena, nije obukla brus, pa im neprijatno, razumeš? Pa što ti lepe? Nisam ja rekao. Videli smo ih već. Hvala, Matora. Pa vidiš, muškarci kao muškarci u ženskim grudima. Obrni, okreni, to ti je to. Koja je moralija od njih dve? Maja optuže Aleksandru da ona glumi moral i časnu sestru da je totalna suprotnost. Samo sudeći na osnovu ovog i zadruge, Aleks je neko ko je pomogao Dejanu da dođe do pobede, da prebrodi brodolom emotivni i bila je uz njega kad mu je bilo najteže, jel tako? Dobro. Sad, ono što smo vidjeli od Maje, druga vrsta show programa. Od jednog do drugog muškarca do trećeg, ona je opet dala svoju iskrenu emociju na drugi način. E sad, iz onog što ja znam iz reality, na osnovu iz reality, da je bolji čovek Maja, da je bolji čovek Aleks, ali ako me neko demantuje, nek mi kaže. Jer ja ne znam da se ovde pričao da je Maja bila uz nekog muškarca da mu je pomoga. Nego u obrnuto priča se da je rastalo i dva braka, da je išla od jednog do drugog muškarca. Znači, ako tako gledamo, Aleks je moralnija na osnovu činjenica i zadruge. Pošto ja ništa što je u spoljnog sveta ne mogu da trudim, da sudim, osim da mi je žao, meni žao, što je stvarno, što je Mić jednom rekao, držala je to dete od Aleksandri Pece na rukama, a onda je otišla sa ocem tog malog deteta na put. Tako da, mislim, po meni je moralnija Aleks u svakom smislu. Zamisli da je taj poznaju ženu s nekim koga ne poznaje, ovako se makar znaju. Pa, mislim sa nekom koju ne zna. Pa, hajde, sestro, daj ga noća s meni, ima jedna pesma. To je iz muškog ugla, ali iz mog ugla meni je uvek bilo najgore, kad sam zamišljala šta bi bilo, kad bi bila, najgore mi je bilo da me sa drugaricom muškarac prevari. Onda u isto vreme izgubiš i muškarca, i drugaricu, i verovatno, ne znam, ja nikad nisam varala u vezi, nisam bila prevarena, hvala Bogu, a mislim da ni malo nisam glupa. Mislim, ja kad sam počela da sumnjam da bi me čupa prevario ili tako dalje, ja sam tu raskinula. Mene on kad je slagao gde na nastupu, ja sam raskinula. To ti je već signal bio za neke stvari koje će uslediti možda. Čupa je meni rekao da će da nastupati u Sarajevu, odnosno u Bosni, nastupe u Novom Pazaru. Ja ne znam zbog čega on ima potrebu da laže i onda sam ja na kraju... Pritom, ja ne volim te društvene mreže i on je otvoren, on je znao da ja ne ulazim uopšte na Facebook i da to mene ne interesuje. I on je stavio otvoreno da nastupa u Novom Pazaru i meni su njegovi prijatelji javili i Čupa je tako slobodno stavio na prvu stranu svog Facebooka. Ja sam to tek videla na 10 dana i onda sam okrenula vlasnika tog kluba i rekla sam samo želim, ako možete, ja sam Jana Golubović, samo ako možete da mi kažete za koliko je pevao to veče. Vlasnik kluba mi je rekao, tu noć je bio otkazan nastup, a meni Čupa kaže, e, zovem te... Ne, ja nikome nisam bila ljubavnica, da ako postoje kamere. Nežnije će reći da vodila Mariju. Ja mogu ja da pričam, Mićo, ja tebi ne upadam. Ne, samo kaži da se kapiraš. Ja sam okrenula vlasnika kluba gde je Čupa pevao i rekao mi, a Čupa me zvao
navodno iz Bosne, kao eto, imam pauzu u nastupu, samo da vidim šta radiš. I tako dva, tri puta, ali videla sam ja da nije to sinhronizovana neka pauza, blok od 45 pesama, yes. tako kako nastup ima. I ja sam okrenula, našla sam telefon tog kluba i rekla sam, pričala sam s Lazdikom, rekao, molim vas samo da znam koliko, zbog koliko para mi pukla veza. I on kaže, evo, prvo veče otkad sam bio nastup, čupin, zato što sam išao na sahranu, drugo veče toliko i toliko je bio honorar, bakšiš su podelili, za bakšiš ne znam tačno, ja sam rekao hvala najlepše. I saznala si koliko ti je koštala veza zapravo. I ja sam to... Molim? Saznala si koliko ti je koštala veza, odnosno taj raskid. Da, saznala sam zbog koliko malo para je on raskinuo veritbu i slago mi ne. Tako je to, Jelena, najgore kad te za sitno prodaju. I ja sam odmah stavila tačku. Posle čupa mene i Jurio, iznemljivao stan u mojoj ulici. Pričat ćemo o tome. Hvala ti na komentaru. Držat ćemo se za sada ove teme. Volao bih da čujem i Bilala. Hvala, da ćemo vas govoriti. Lil Brox, gde nam je? Kako ste, šta ima? Evo, nije loše, kako si ti? Super. Pratio si o čemu smo pričali od početka večeri. Kako je tvoje mišljenje o Aleksandrija, kakvo o Maji i o ovom njihovom ratu? Pa Aleksandra govori da je napredovala. E, meni je sad zanima u kojem smislu si napredovala. Zato što govoriš da si sad voljena, moje mišljenje je da je tebi potreban muškarac da bi ti napredovala. I prije, a i trenutno. E sad, na koji način prije, a na koji trenutno? Malo mi je pun nos, pa ovako pričam. Na koji način si ti napredovala? Pa nemam potrebe da se objašnjam. Ja sam već pričala o tome ovdje, tako da... Nemam potrebe da nabrajam sada šta se dešava u mom životu. Eto. Pričala sam već o tome. Pa eto, napredovala je zato, samo zato što je sa Dejanom. Da nije sa Dejanom, ne vidim način na koji je napredovala. To je to. Ali ona je tako i pomogla Dejanu da u prvom mjestu da Dejan opstaje. Dejan je bio u teškim krizama, koliko sam ja čula ovde. I Dejan je hteo da izađe i udarao glavom u zid i tako dalje. Aleks je bila sve vreme uz njega. Tako da nije Aleks, teško bi on izdržao da ne izađe. To je moje viđenje stvari na osnovu priče sa Aleks i na osnovu priče za drugara. Dejan bi opstao i bez nje u Rijelciju, to je sigurno. Samo eto... Pa teško je, to je oči kad te vara žena. I ima velike krize, Dejan. Dobro, ali ona nije imala ništa sad s tim, bukvalno. Da je, zato što je bila tad uz njega. Znam da su i moji šampioni navijali za Dejan. Dobro, hvala ti, Bilala, hvala Jelena. Jesu, možete da pitate moja... Hvala, to je to sa ovom temom. Vreme je da otpočnemo novu temu. I zamolit ću vas za...